Nova energija i veći elan među radnicima Kolubara Metala osjeća se nakon dolaska nove mlade radne snage, koja je spremna da nakon srednje škole i fakulteta svoje znanje primeni u radionicama ovog pogona. Neki od radnika trećinu života su proveli u radionicama, a sada će ih zameniti mladi ljudi željni dokazivanja, novih znanja i sticanja iskustva. Tehnički direktor Kolubara Metala Dragan Stojanović kaže da potreba za novim kadrovima postoji već odavno, ali da se sada ukazala prilika da mladi budu primljeni u radni odnos. Ideja je bila da se pre svega proizvodni pogoni, znači radionice, teren, znači imamo delove koji radi na terenu, remonte, bagere i tako dalje, da se oni osveže novom radnom snagom, stručnom radnom snagom, znači radi se o prijemu uglavnom mladih ljudi kojima je verovatno ovo i prvi posao, u najvećoj meri bravari, zavarivači, metalostugari, metaloglodači, nešto i elektro- i mašinskih inženjera, građevinski inženjeri, oni su, da kažem, u velikom nedostatku njih, mislim da nismo sad ni realizovali njihov prijem. S obzirom da dugo godina nije bio prijem i da smo mi već firma koja ima 50 godina prosek starosti, bilo je krajnje vreme da se mladi ljudi prime, da daju dodatnu energiju, da se znanje koje postoji u Kolubari Metalu, u celoj Kolubari, u proizvodnji uglja i održavanju i proizvodnji rudarske opreme, ono što se radi u metalu, da se to znanje prenese na nove generacije, tako da se stvara mogućnost da se firma Kolubara i Kolubara Metal i dalje razvija i da i u budućnosti prima ovu decu, mlade ljude koji idu u škole, bilo da su to zanatske, srednje ili fakulteti, gde će svoje znanje moći da kažem, iskažu i doprinesu da ovaj deo, da kažem, Srbije, odnosno energetika, zadovolji naše potrebe, potrebe stanovništva, potrebe države. Nama je baš, da kažem, konačno svanulo, znači već više godina mi pričamo da, odnosno tražimo, znači, sad se, tražimo prijem te nove radne snage, mlade radne snage, jer posao, da kažem, znanje se stiče u školi, neko osnovno znanje, znači faktički ulaznice za posao, a pravo ono znanje dodatno se stiče na poslovima, konkretnim praktičnim poslovima, gde u saradnji s kolegama, znači ti mladi ljudi unapređuju znanje i kao što sam malo pre rekao, potrebno je da se kontinuitet ostvari, znači da to znanje i nadograđuje se, a i da se postojeće prenosi na buduće generacije, tako da smo mi vrlo zadovoljni, mi smo se uključili u dualno obrazovanje, tako da tu ima dece iz Aranđelovca, Lazarevca, Lajkovca, Ljiga, koji su prošli što dualno obrazovanje, što praksu u srednjoj školi, neki od njih su ispunili uslova, su punoletni pa su, da kažem, primljeni u ovom, da kažem, cugu, a neki će biti primljeni u narednom periodu, ja mislim da će u narednom periodu biti prijem te stručne radne snage, pre svega zanatskog proizvodnog tipa normalno i radna snaga fakultetski obrazovan. Mnogim mladim ljudima koji su dobili priliku da rade u struci je ovo prvo radno mesto nakon školovanja. Većina njih imala je priliku da ono što se radi u radionici nauči tokom prakse, ali i od starijih kolega. Kažu da su zadovoljni uslovima rada, ali da im veliku podršku pružaju starije kolege spremne da uvek priteknu u pomoć. Ovo je moj prvi posao u struci, znači do sada sam radio nešto privatno, imao sam neki poslić. I zaposlio sam ovde pre mjesec i po dana i za mene se ovo deluje da je novo. Ali svaki dan kako su dobri majstori, kako to objašnjavaju, svaki dan mi je sve lakše i lakše i sve više i više, da kažem, saznajem i tako to. Mogu vam kažem da je ovaj lepši posao, nisam mogao da dobijem, što se tiče bolje radno mesto, što se tiče... Kako si se uklopio? Pa, za sada sam na... Dobio sam rješenje gdje je treba da radim na hidrauličnoj presi, ali kada bude trebao majstor da ode u penziju, ja ću da se prebacim ovdje na valjke i šta je tu je. Treba da polako da se uklapamo i što se tiče s kolegama, uklopio sam se baš super. Nema nikakve tenzije, nikakve nervoze, sve super, dolazimo na posao sasvim normalno na vrijeme i šta je tu. Zadovoljan uslovima rada.
Uslovima super, znači imamo gde da sednemo, imamo gde da popijemo sok, sve je to super. Znači pauza je kad god se dogovorimo, nije to ništa da mora da se... Posao se uvek završava na vreme, sve je to normalno, sve je to. Pa što se praksi tiče, ja sam završio za automehaničara i na praksi je bilo malo drugačije. Znači ja sam išao u Rudovce u pomoćnju gde sam se obučavao na kamionima da... I iskreno tamo nisam baš se sa tim uklopio, ali nekako sam upao ovde gde mi se baš svidjelo i gde mi se baš... Pa svaki dan sve bolje i bolje, što da vam kažem. Znači, već drugi, treći dan sam pohvatao šta je šta, već drugi... Posle nedelju dana su mi dali sam posao da odradim, sve to bilo super, evo sad svaki dan radimo. Znači, niko nam više ne treba nego kolega i ja. Neka dođe majstor, popravi, pogleda, prekontroliše, sve je to normalno. Šta bi poručio onima koji žele da se bave ovom poslu? Pa šta da vam kažem, posao je super. Sve je to samo da nađu mesto, da nađu, ako se nađe mesta i prilika za ovaj posao, ja bih preporučio baš da pristane. Znači ne bi pogrešili. Iako sam čuo da se nekom nije svidio, ali ja, super je posao. To nema. Posao je sličan. Nije toliko ni težak, ni naporan, desi se nekad ono da ima malo teže, ali ok, u suštini je sve dobro. Razlika je u mašini, ovo su malo starije mašine da kažem, pa najviše na vremena treba da uzmemo štel, da naštelimo mašinu. Ostalo je sve slično. Kako je mašini sada radiš? Sada radim na ovoj hidrauličnoj presi. Koje poslove obavljaš? Ovde poslove operater na presi. Da kažem, sad smo dobili kao pripravničke ugovore, nadamo se će da bude nešto i bolje, da ćemo biti primljeni za stalno na Kolubarin ugovore, ali šta bude. Ovde trenutno radim, sad će biti još malo 3 mjeseca, uklopio sam super, kolege su, da kažem, ekstra, pomažu nam dosta u nekim stvarima što sami nismo znali, da kažem, dosta, što nismo imali iskustva oko toga, tako da... Ono, što se tiče kolektiva, tu smo baš zadovoljni, a što se tiče rada i tu smo već imamo, što kažem, nekog iskustva. Rekao si sam da se poslovi razlikuju, pa, koliko ti je tehnog iskustva pomogli da? Pa, to je zanimljivo, zato što sam, na primjer, pre tog posla sam radio konstrukcije, radio sam na kompjuteru, crtao sam konstrukcije, a posle toga, i to mi je pomoglo, pošto je nešto slično, radio sam na presi, imam dosta iskustva da kažem toga, ali opet ovde su malo drugačije stvari, ima dosta noviteta, jer ja nisam tamo radio baš ovako pod nekim uglovima i to, većina je tu bila po 90 stepeni, što je, da kažem, dosta lakše. Ali i sama CNC presa, ja ukucam u presi program i tu više nemam šta da razmišljam, nemam toliko, samo još možda par puta premerim sa uglomerom i to je to. Ovde sad moram više puta da merim, više puta da štelujem dok ne dođem na pravu meru. Pa, volim svoj posao, da kažem, i završavam, da kažem, visoku školu mašinsku u Čačku, ostavam još, da kažem, jedan ispit i diplomski, pa nadam se da ću nastaviti, ovde mi je lepo. Sa šta će biti za dalje, ne znam, možda ću napredovati još malo nego sada, da kažem. Tako da ćemo vidjeti šta će biti u budućnosti. Pa, osjećaj je fantastičan, eto, da kažem, ljudi nas gledaju kao svoju decu ovde. Što se kaže, nema nikakvog pritiska ni tenzija, ako nam nešto nije jasno, čak i ako se desi neka greška, tu su da se ispravi što je moguće. Mislim, sad možda neke greške ne mogu, ali do sada je sve bilo ok. Kako gostiš da uskladiš školu? Pa školu, ja sam absolvent, ja sam to krenuo pre nego što sam krenuo ovde da radim, ima već 2014 sam upisao, trebao sam da završim do sad, međutim, krenuo sam da radim neke druge poslove i onda sam tu malo usporio i samim tim sam izgubio malo oko toga. A sad sam krenuo, dao sam skoro jedan ispit, sad planiram taj drugi i posle diplomski, to je to, nadam se da ću to da završim. Uklopio sam se brzo, dobijam savete svakodnevno od majstora, tako da nemam nikakav problem. Jel pa će te poštede možda nekih težih fizičkih poslova pošto si najmlađi ili te ne štede uopšte? Pa ima, poštede nekada, kad vidim da sam umoran ili nešto.
prvi posao mi je bio Lajkova, beogradska firma, te isto sam radio kao zavarivač. Okej, kada si počeo ovdje da radiš, jesi se navikao? Pa, navikao sam se, već je prošlo dugo vremena. Počeo sam da radim u novembru, prvo na PP ugovor, pa sam u februaru prešao na Protein, 1. februara. Pa da, dopada mi se. Mislim, nije težak posao. Nekad zavisi kako kad. Nekad zapadne teško, nekad lako, odmara se, tako. Radni dan mi počinje tako što dođem na posao, normalno kao i svako. Poslovođa mi naravno zada šta ću da radim, koji je moj današnji posao. Sad ne znam kako bi mogao da objasnim, ima pre nekih mjeseci i po dana, a radim kao zavarivač. I kakav je tvoj posao? Pa, posao zavarivača, znači radimo radne točkove, navarujemo i ostalo. Pa nije naporno, uklopio sam se brzo u kolektiv, pošto sam u školu već završio, znam šta me čekalo i tako to. Jesi stekao već radnu naviku, ali prvi posao što si radio? Pa prvi posao u struci, da. Ne, uglavnom smo sve ovo učili u školi, bili smo mi već ovdje na praksi, tako da smo, znamo šta nas čeka. Da, poznato ti je. Što da. Si radio danas? Videli smo malo časa si... Da, danas sam radio heftanje nekih nosača za papuče neke. Nikola Aleksić i njegov brat blizanac Vladimir počeli su da rade u metalu pre 3 mjeseca. Kažu da posao nije težak i da su trenutno na pripravničkim pozicijama. Dodaju da im je ovo prvi posao u struci i da se nadaju da će posao dobiti za stalno. Pa generalno mi se ovdje dobro slažemo sa ostalim majstorima, tu smo trenutno sad i na kažem kao pripravnici. Pomažemo njima, učimo od njih, obim posla nije prevelik, oni nas puštaju da radimo i sami, tako da u skladu sa poslom nije zapravo ništa teško. Ti si se navikao sad da si skoro počeo da radiš? Jesam, privikao sam se jako brzo. Malo čas si pomenuo da ovo nije tvoj prvi posao, što si radio ranije? Pre ovoga sam radio kao obezbeđenje i sad sam dobio posao u struci, tako da sad sam ovdje. Ovo je drugi posao, isto sam radio u obezbeđenju pre ovoga, od prilike neke 2 godine, ovdje sam počeo 5-3 mjeseca. U kako se snalazi? Pa kolektiv je opušten, tako da sam se brzo snašao, družimo se, tako da nema nikakvih problema sa starim kolegama, oni nas uče, tako da posao je opušten i nema neke tenzije. Da, radim ovdje sa bratom, on je u suprotnom odjeljenju od mene, isto smo smena, tako da on ima svoje kolege, ja imam svoje kolege. Ja sam ovdje dobio posao preko ProTenta u Kolubari Metal pre 3 mjeseca. Još uvijek sam kao pripravnik na poziciji bravara. Ovdje su dobijali pozicije bravara i varioca, ja sam bravar. Očekujemo u nekom skorijem periodu da dobijemo i ta neka kolubarina rješenja, da nam daju neki postice malo i zbog plate i zbog svega toga kako ljudi ostali rade ovdje, da radimo i mi sa njima, pošto smo mi firma koja radi u Kolubari ProTenta. Koliko će ti to značiti? Da, znači će mi najviše zbog plate, a u ostalom kao i svim kolegama, što će značiti i veća primanja, a i sigurnost. Pa da, sigurnost je malo veća zato što je to za stalno, a ovako smo na ugovorima po 6 mjeseci. Pa ne pada mi ništa teško, u suštini posao nije težak, konstantno se radi, ali posao nije nešto previše zahtjevan. Da li ti, na primjer, ovdje sad radiš nešto što si učio u srednjoj školi ili je to sve potpuno drugačije? Pa ovako, pa ja sam završio 4. stepen, tako da sam ja tehničar, ovdje radim kao bravar, to je 3. stepen, tako da u suštini ja sam sve ovo učio, ali još više od ovoga, ovo je neki početni taj deo školovanja koji sam imao. I pretpostavljam da očekuješ da naravno, će se baviti kasnije onim što se završi. Koliko je stvari teže upraviti to što se uči? Nije toliko da je teže, nego je drugačije. Tek kad se dođe ovdje da se radi, onda se vidi u stvari šta se radi i kakav je to posao. Nije isto kao u srednjoj školi ono što smo učili. Naravno, dosta toga smo naučili u srednjoj školi, ali jedno je posao u praksi ovdje što radimo, a drugo je što smo učili u školi. Zapravo sada utvrđuješ što radiš?
Pa tako, može tako da se kaže. Priliku da pokažu svoje znanje ali i steknu nova znanja dobilo je 38 novih radnika. Starije kolege kažu da su oni pravo osveženje što se tiče energije i elana i da se raduju što će svoje bogato iskustvo moći da podele sa mladim kolegama.